Državni organi ne poštuju zakon. Ili bar većina. Iako je istekao zakonski rok za izrade informatora o radu, samo trećina institucija je to učinila, a dve trećine nisu. Šta nam poručuju organi vlasti ako sami ne poštuju zakon? To pitamo našeg gosta, Milana Marinkovića, poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste tu ovog popodneva. Znam da se uglavnom muški svet zagreva i ženski, boga mi, već za večerašnju utakmicu. Ali evo malo da pretresemo ovu situaciju. Rekli ste mi u jednom trenutku da ste nekako, mislim, možda i očekivali da će biti mali broj, a da sad... Već i nije to tako loše. Očekivao sam da će biti premali broj. Kako je izgledalo pre nekoliko meseci, izgledalo je da će biti katastrofa. Kada je zakon počeo da se primenjuje 17. februara, niko nije shvatio ozbiljno tu obavezu i onda smo bukvalno pucali iz svih topova, kako se to kaže, pokušavajući da probudimo svest i uspeli smo. Ipak moram da kažem da smo uspeli i da nisam u potpunosti nezadovoljan. Jeste da je od nekih procenjenih 15, 16, možda čak i 20.000 organa vlasti koji imaju obavez da dobijaju informator o svom radu. To uradilo do sada 6.015 objavljenih, a 6.739 registrovanih za objavljivanje, u kojih spadaju ovih 6.015. Jasno. Ali je to odlična brojka ako uzmem u obzir da je pre, bukvalno pre 2-3 meseca bio svega par desetina. Gospodine Marinković, ono što vas pitam, želim da vas pitam za širu javnost, šta podrazumeva ovaj informator? Koju vrstu podataka, zbog čega je on važan? Podrazumeva skoro sve podatke kojima raspolaže. Neki organ vlasti, kad kažem organ vlasti, to građani... Da, samo nam pojednostavite, prosto da vidimo... To i hoću da kažem. Organi vlasti su zapravo svi, od predsednika Republike, Narodne skupštine, vlade, ministarstava, javnih preduzeća na republičkom, lokalnom nivou, gradonačelnik, opštinsko veće, opštinska uprava, zatim škole, bolnice, domovi zdravlja, centri za socijalni rad. Sve su to organi vlasti na nekom od nivoa. Jasno. Svi oni imaju obavezu da objavi informator o radu. Čak ne samo oni, nego i pravna lica koja obrazuje neko javno preduzeće. Ono popularno nazvano ćerke firme, unuke firme i tako dalje. Znači, njihovu organizacijnu strukturu, zatim rukovodeće mesta, kolike su plate rukovodilaca, kolike su plate ukupno. To treba da bude transparentno. Pa i treba. Zato smo i uveli to, da bi bilo transparentno. Do sad nije bilo. Aha, to je bilo zatvoreno priče. Zapravo, dosad je ta obaveza stajala na nekih 3700 organa, a ispunjavalo je u najboljim godinama oko 1800, znači ni pola. Sada je obaveza, naravno, na mnogo višestruko većem broju, ali ako vidimo da je preko 6000 dosad objavilo, to je ipak, da kažem, neka vrsta napretka. Koji ima kontinuitet ažurnosti u objavljivanju podataka? Pa nismo pratili to. Suviše je veliki broj organa i još uvek se prijavljuju da bismo izvršili analizu. Znači, mogu da se prijavljaju, bez obzira što je prošao taj zvanični zakonski rok? Da, da, ne postoji takozvano zaključavanje. Znači, kad god se prijave, dobro se prijavili. Jeste da nisu sad više u zakonskom roku, ali sve jedno, što pre to bolje, mi ćemo onda izvršiti analizu, vidjeti koliko je takvih među najvišim organima vlasti, možda među ministarstvima, nekim jakim javnim preduzećima, a koliko je recimo među mesnim zajednicama. Jer, nažalost, kod nas je takav sistem da i seoske mesne zajednice spadaju organe vlasti i one imaju tu obavezu. A mnogi od njih nemaju ni internet, čak ni struju i tako dalje i teško je ispoštovati to. To je malo bez veze. Pa ja sam apelovao... Mislim da upravo sa tog nivoa bi mogli mnogi stvari da se organizuju. No dobro, to je sad drugi par rukava priče. Ukoliko se ne ispoštuje, ok, evo sad rekli ste kad god došli, dobro došli, ali u nekoj krajnjoj instanci, kakve su to sve mere koje vi možete da sprovedete protiv bilo kog organa vlasti ukoliko ne izađe sa svim informacijama validnim? Pa, naravno, po novom zakonu poverenik prati poštovanje te obaveze. To ste vi. Tako je. Nećemo juriti organ vlasti, ali hoćemo rukovodioca organa vlasti. Konkretno to znači u nekom ministarstvu ministra, nekog direktora javnog preduzeća, nekog gradonačelnika, direktora škole ili bolnice. Ukoliko se ogluši? Ukoliko ne izradi i ne objavi informator o radu ili ga objavi, ali ga posle nekog vremena ne ažurira od nastanka promjene, kazne su od 20 do 100.000 dinara u prekršajnom postupku koji mi možemo da iniciramo podnošenjem zahteva nadležnom prekršajnom sudu, a prekršajni sud vodi postupak i onda u zavisnosti od rezultata postupka može da kazni.
jesu to dovoljne kazne, mislim, da ih motiviše da to urade? Pa ne bi trebala kazna da bude motivacija. Motivacija bi trebala da bude nešto drugo. I ja mislim da će to shvatiti. Ne samo to što će na taj način ispoštovati svoje građane, svoje birače, da tako kažem. Tako je. Ljude koji ih plaćaju iz budžeta. Nego će i sebi olakšati život. Jer znate šta, ako vi objavite informacije o, recimo, svim javnim nabavkama koje ste uradili u ovoj godini ili u prošloj, onda nećete doći u situaciju da vas 50, 100 njih, bilo da se radi o građanima, novinarima, bilo kom, zatrpavaju pitanjima, jer odgovori su na sajtu. Prema tome, jeste da je početni napor velik, ali donosi dobit na duže staze. Prema tome, ljudi, objavite... Da, vi kad postavite taj standard, vi samo imate posle ono kao da žurirate. Samo žurirate, tako je. Ubacajete poda. Tako je. Da. Ono što hoću da vas pitam, na koji način je ovo važno i građanima? Mislim, pretpostavljam da bi zaista imali uvid, jer mi nikad nismo svesni, sećate se kad smo se često sretali na neke gradske teme i tako dalje, mi uvijek iz budžeta, puno nesvesni da je to naš novac. Tako je. Tako je. I zato je bitno građanima. Prvo, građani imaju pravo da znaju sve o radu onih koje su na posredan ili neposredan način birali i koje plaćaju. Prema tome, ja hoću da znam kao poreski obveznik kako se troše moje pare ili kako konkretna lokalna samouprava u kojoj živim, Beograd, Niš, neka opština u Srbiji, kako troši novac, na šta troši novac, da li će biti izgrađen put, ko je dobio na tenderu za taj put ili ne znam, za vodovod ili za nešto slično. Poenta je u tome da građani po prirodi stvari su zainteresovani za to gde žive i kako se troše pare i prema tome treba im omogućiti da saznaju. Da, ali sa druge strane, evo, pričali smo o kaznama, vi se baš ne slažete da bi to trebalo da bude motivacija, mada na to imate pravo. Naravno da ukoliko vi u toj nekoj krajnjoj instanci, pretpostavljam da ćete to i učiniti. Naravno da ćemo učiniti, naravno da ćemo učiniti i to. Ideja je, nećemo još početi, da ćemo još malo vremena da kogod želi da ispuni obavezu, da ispuni, makar po protoku roka, ali nećemo krenuti od onih najslabijih, kao što spomenuo Vesna Zanica. Da, naravno da ne. Naravno da ne, nego od onih najjačih koji nisu dovoljno odgovorni. Za sam kraj, rekli smo da nećemo o tome pričati, ne želim, bili ste drugim povodom, ali ste videli uslove u novootvorenom zatvoru u Kragujevcu i kažete da su potpuno ispunjeni standardi, možemo reći. Onoliko koliko se ja razumem u te standarde, zaista, zaista... Mislim, kad se govori o zatvoru, tako reći, ali jako su dobri uslovi. Pa važno je to. Jako su dobri uslovi, nije popunjen, ali ima već. Ima kapacitet. Ima kapacitet, ali ima već ljudi koji su unutra, koji služe kazne. Imaju zaista i za rekreaciju prostor i salu za sport. Je to inače deo vašeg posla? Nije deo mog posla direktno da pratim to, ali kažem na poseban način mogu reći da imamo dve kontaktne linije. Jedno je Poverenik može da kaže, ako ne plati kaznu, zamenit ćemo se novčana kaznu, kaznu zatvora i završit će u zatvoru. A pod dva, nama se često zatvorenici obraćaju. Oni traže i oni imaju pravo da traže informaciju o radu organa vlasti. Tako da se i oni nama žale. Puno posla pred vama, vidim i potrebi motivacije da svi odgovorni i završe svoj deo posla, da mi kasnije u to imamo uvid. Hvala vam veliko što ste bili gost emisije Mi danas.